Ja sam doktor Nikolina Ljepava, profesor marketinga na Američkom univerzitetu u Emiratima. Živim u Dubaju već poslednje godine i po dana. Odlučili smo da dođemo u Emirate kada sam ja dobila ponudu da radim na fakultetu ovde na American University of Emirates i ta ponuda je stigla prilično neočekivano, budući da ja nisam aktivno tražila posao u Emiratima, nego da je to bilo bukvalno jedan jedini konkurs na koji sam se nešto sasvim slučajno prijavila preko LinkedIna, tako da nisam uopšte proaktivno tražila posao ovde, niti smo baš imali ideju da idemo ovde, tako da mogu da kažem da je to bio onako jedan sticaj okolnosti sudbina šta god nas je dovelo ovde. Prvi utisak, pošto smo došli u avgustu, je naravno bila temperatura koja je takva kakva je u avgustu. Van toga nisam nekih posebno iznenađenje imala, imajući u vidu da sam ja dosta živela, da je ovo četvrta zemlja u kojoj živim, tako da sam dosta upoznata sa raznim multikulturnim velikim gradovima kao što je Dubaj. Ono što mi je bilo u startu kad sam došla, a čak i sada zbunjujući, je saobraćaj u Dubaju koji nikako ne mogu da shvatim kako funkcioniše. Vrlo je komplikovano voziti tamo, velika je gužva i saobraćajnice su vrlo čudno konstruisane, tako da eto, to mi je bila neka prva impresija. Savet za mlađe, za one koji završavaju fakultete, za one koji tek upisuju fakultete, je da razmišljaju kao da je ceo svet pred njima, kao da sve mogućnosti su otvorene, da ne gledaju usko, da ne gledaju samo u okviru onoga što im je poznato, nego da se odvaže da istraže i ono što im je nepoznato, da se odvaže da iskoriste one prilike kojim se možda ukažu jednom i nikada više, a mnogi ljudi znaju kako se to dešava. Nekada vam se pruži prilika, vi od straha, porodice, pritiska, raznih situacija vi je ne iskoristite i onda posle 10 godina bude, e, da sam samo tada uradio ovo ili ono. Što se tiče studenta, generalno ovako kakvi su, ja sam, evo, mogu da uporedim 3 zemlje, Kanada, Srbija, ovde, na kraju studenti su uvek studenti. Uvek traže ako mogu da pregovaraju neke ocene. Znači, uvek gledaju kako bi da urade što manje, da dobiju što veću ocenu. Uvek imamo problem gledanja u telefone na svim časovima. To je prosto, ali to više se ne odnosi na samo jednu zemlju. To je prosto, to je tako kako se mladi danas ponašaju. Što se tiče samog nastavnog procesa, naš univerzitet je američki, tako da u principu imamo taj neki američki model ocenjivanja kurseva, broja kredita, tako da je to na neki način preslikano iz američkog sistema. I onda studenti vrlo to, mislim, lepo prolaze. Oni mogu da biraju na koji će smer odabrati. Ja radim na koleđu za business administration, predajem marketing, tako da imamo studente koji su u okviru naših specijalizacija, onda, znači, oni su baš specijalizovani za marketing. Halo, mama, me čuješ? Ej, ćao, šta radite? Dobro me čuješ? E, pa super, odlično. Šta ima kod vas, šta radite? Važi, ajde, čujemo se onda posle. Ajde, ćao, ćao. Naši ljudi koji žele da dođu, koji su iz oblasti visokog školstva ili obrazovanja uopšte, pre svega moraju da nostrifikuju svoje diplome, odnosno da izvrše tu legalizaciju koja se radi kod nas u ministarstvu i posle ambasadi Emirata. I onda tek sa tim overenim diplomama mogu ovde da dobiju posao. Znači, to je prosto obaveza, morate imati sve papire u redu, sve diplome. U zavisnosti od profila postoji potreba za određenim profilima, već u zavisnosti u kojoj ste oblasti.
I jako je bitno, vrlo tečno, odlično znanje engleskog jezika, prosto to je apsolutni preduslov. I bitna je jedna otvorenost, jedna kulturološka otvorenost, jedna fleksibilnost, spremnost da radite i vikendima, recimo, zato što na nekim fakultetima, pošto dosta studenta u isto vreme radi i školuje se. To je, recimo, jedna stvar koja je karakteristična i za naš univerzitet, da imamo puno zaposlenih studenta. Što se tiče omogućavanja toga da li su mogućnosti da studiraju, da, što više, država ovde veoma podstiče mlade da studiraju. Mladi imaju velike prilike, znači oni imaju stipendije, oni imaju školarine. Najbolji studenti imaju priliku i da se školuju u inostranstvu uz podršku države. Znači, na jednom velikom sistemskom nivou ova zemlja radi da podrži svoje mlade da se školuju i da idu, da završavaju fakultete. Tako da sa te strane je jako lepo raditi u obrazovnom sistemu ovde, znajući da postoji jedna takva sistemska podrška u obrazovnom sistemu. S druge strane, ovde postoje i privatni i, da kažem, državni fakulteti. Razlika u tome, na privatnim fakultetima većinom su nastava je na engleskom ili bilingvalna, dok se na nekim državnim fakultetima preovlađuje nastava na arapskom, mada i dosta državnih fakulteta takođe ima bilingvalnu. Nama su uglavnom ti odmori vezani za ove praznike kada imamo i kada fakultet ne radi, mi onda uglavnom imamo odmore, tako da nalazimo vreme da odemo. Nedostaje mi porodica, naravno, koja je tamo, šta drugo. Ali mislim da je, evo da ja uporedim sada posle godina života u Kanadi i života ovde, zaista velika razlika da li putujete 5 sati ili putujete 12 sati. Tako da, opet možda ja nisam najbolje za poređenje, pošto je meni u odnosu na to da sam svojevremeno morala da putujem nekada i 24 sata sa presedanjima da bih stigla do Srbije, ovih 5 sati zaista ništa. Ja sam davno naučila da ne planiram mnogo unapred, zato što me život uglavnom iznenadi sa onim što ima spremno. Ali, eto da kažem, ako bi planirala, sad ja zaista dugoročno u nekom dužem vremenskom periodu vidim sebe ovde, jer mi se prosto život ovde dopada, način na koji se pristupa i obrazovanju i samom životu i prosto ceo stil života je nešto što se meni lično sviđa i gde ja sebe mogu da vidim i da zamislim u nekom dužem periodu.